ajde mi da pređemo na stvar, da nastavimo antidepresiv. Stefan Jenes danas sa vama i rekli smo da ćemo malo da se bavimo time koliko lažemo sebe, koje su to laži koje najčešće izgovaramo, ali čak i one benigne. Mislim, ono, lažemo zato što kao, znaš, nije sad ja tebe hoću nešto zeznem pa te lažem. Ne, nego da bi bilo zanimljivo, prosto, znaš. Ma ne, pa to je kao malo prošto je beso da loko rekao i za kašljenje i tako dalje, da. Znaš. E, to ja, na primjer, radim, izvini sad što ću kažem, zaboravit ću. Na primjer, ako se nešto obično, neka situacija desila, ja ne mogu da kažem tako kako je nas, nego dodam to, napunim, napumpam, da. Jel moguće da baš ta, baš jest, tako? Da, Stefan je, na primjer, jutro doručkovao sendvič, ali ljudi, on kad to prepričava, ja to doživljavam kao da je to, ne znam, sendvič koji je postao sarma. Da, nekako dao sam da samo, znaš, suopadno kao činjenice. Sendička, staje kao hlegao, salame ga, ne, brate, to se na pamprči priča, da. To. Pa i preuveličavanje, to je nekako, da. To je vrsta laganja, pa kako ne. E, ajde da vidimo ovako, šta je to što vi najčešće lažete sebe, laži koje izgovarate, koje su to najveće laži u Srba? Evo, Kosta jedan kaže na Viberu, 069-308-7646, kaže, lažem sebe da ću prvog slobodnog vikenda ići na pecanje. Evo, tada je prošlo godinu dana. Naravno, kad želim da izbjegnem situaciju bilo koju, obično ili idem na put ili sam došao mrtav sam i tako dalje, to je ta priča i pozdrav za uvijek pozitivne momke. Hvala Stefane, pa to je ono kao i laganje za teretanu. Da. Gledajte, ne, od ponedjeljka počinjem da vežbam. Da, i onda lažeš, da, onda lažeš, onda kažeš, ali realno nije baš dobro da sad idem, jer ovaj lakat me boli, jest, mogu to jest da zakomplikujem. Ajde, govaramo papa, evo nije ovdje. Ajde, možemo, papi, ja krenu sam u teretanu i kao, bukvalno, znači, bukvalno čovjek ne prestaje da priča o tome, kao da je, ma kakvi, ono, Schwarzenegger je priučen sada. I išao je na dva treninga. I vidim ja pap sutihnuo malo sa pričom oko teretane i ja kažem, kao, brate, ono, jesi dalje u fazonu to zdrav život? Da, brate, moram, znači moram, si bio u teretane? Ma, nisam, brate. Ali hoću, brate, od ponedeljka se vraćam u teretanu. Da. Ali kupio je sve opremu, sve u fulu, jeste. Najveća, kaže Marko, najveća ženska laž, spremna sam za 5 minuta, a najveća muška laž, vraćam se iz kafane za 5 minuta. Bukvalno, pa da, eto, egal smo. Tako je. Dobro, da, kaže Aleksandar, ljudi, možete i vi da pišete na Viber 069-308-7646 ili bolje zovite, lakše nam je tako. 011-308-7646. Da, Aleksandar kaže na Viberu, jedna od laž, kada lažeš sebe i kada lažeš druge, ima vremena. Pa odložiš tu aktivnost ili učenje, obično se to završi minut do 12 ili ne stignemo, pa kažemo sebi sljedeći put ću kao na vreme. Da. Ima vremena. Tako je. Dobro, znaš koja je još među najvećim lažima? Koja? Brate, moramo se čujemo da se vidimo. Znaš kad sredno, znaš da je laž. Brate, moramo da sednemo, popijemo kafu. Jeste, to je ono, ne znaš šta će da kaže, to ti izleti. Jeste. Dajte, čujemo vas, 011-308-7646. Halo, ko je sa nama? Halo? Čekaj, ajde probaj sad, halo? Halo? Ja ne znam šta su... Ne, izvini, pogrešno sam uključivao. Ajde da probamo sada, halo? Halo, da li se čujemo? Halo, Đorđe iz Mečeva, da se čujemo. Pozdrav, Đole, čujemo se. Znaš o čemu pričamo, Đorđe? Ko je to, ko je to najčešća laž koju ti sebi kažeš, eto, za početak? Pa najčešća laž koju ja sam sebe lažem je da imam 15 cm. Dobro, bre, čoveč, ajde da mi se sluša nas cela Srbija, slušaju deca i žene i sve. Dobro. 011-308-7646, sada čujemo vas. Halo. Halo, ko je sa nama? Halo, čao. Čao, ko je sa nama? Nevena. Nevena, šta ti lažeš sebe? Molim. Šta ti lažeš sebe, eto, najčešće? Najčešće, smanjila sam slatko na minimum. Ja, vaši. Na minimum. A u stvari ne mogu da zaobiđem frižider sa sladoledom i to je to. Jeste, da. Ja za sladolede, to recimo, pogotovo ne volim da kupim onaj porodični, znaš. Aha. I ne, od sutra ću ovako, uzmem dve kašičice i dosta. Jeste. I onda sam se ja istripao da ona velika, čak nije ona super na kašičice, znate one kašike, one velike, one, baš one ogromne za kuhinju, što sto obično vi Šorbu, ono, kuklača. Ja uzem njom dve kašike i to je to. Dve kašike? Tako je. To je to. A koje najčešće laž koju inače izgovaraš? Ja? Da. Lično. Da. Potrudim se. Halo? Prekidaš nam nešto, halo?
Nešto nam prekidaš, nema veze. Ajde, kad budeš mogla, javi se ponovo 011-3-08-7-6-4-6. Da, evo ono za majstora što smo rekli da nekako je konstatovano da su majstori među na zanimanjima koje najviše lažu i kaže Čedomir, majstor ne laže, majstor odlaže. Da. Ali kako lažu, eto, koje su najčešće laži i majstori čak izgovarili, neka druga zanimanja, nebitno. 011-3-08-7-6-4-6, halo. Halo, halo, ko je? Čujemo se. Zoka iz Paraćina. Ćao, Zoko, Stefan i Enes ovde. E, ajmo, koje su to neke najčešće laži koje govorimo ja sebi drugima? Ja imam mnogo. Daj, pucaj. Da, imam mnogo. Pa, na primjer, tipa stižem za 5 minuta, od sutra krećem da vežbam. Pa da, neću da. Ovo, neću onom, to su sve neke naše ženske laži, nemam šta da obučem, to je glavna. Jao, glavna, nemam šta da obučem. Ja mislim da to žene prva rečenica koju nauče. Bukvalno. Bukvalno nemam šta da obučem. Znači ono, dečaci kad se rode izgovara prvo mama ili tata ili baba, deda, nebitno, žena, nemam šta da obučem. Nemam šta da obučem, jeste, da. Ništa, da. Veliki pozdrav za vas. Hvala ti mnogo. E, a inače to da, tu sam za 5 minuta, znaš ti koliko puta? Ja sedim bukvalno ono, kod kuće sam na veće šolji sam bukvalno i ono, i snimam glasovnu, brate, krenuo sam, tu sam za 5 minuta. Ljutiš te zato što ti ne veruješ. Da, šta me smaraš, brate, kao da. Ok, 011-3087-646. Idi ga zove, ajde. Halo, ko je sa nama? Halo. Halo, ko je sa nama? Da li se čujemo? Halo? Ništa je, probajte ponovo 011-3087-646. Halo, halo? Halo, ko je sa nama, da li se čujemo? Darko, od Čačka. Pozdrav, Darko. Darko, daj nam neku dobru laž. Najmem se laž. Pošto subota večer i onako mamuran kad se probudiš i kad tražiš od sutra više neću da pijem. Najveća. Od sutra nema više kap alkohola neću da uzmem. Od sutra. I kad odem u kafanu, nek piju drugari šta hoće, ja ću da pijem kiselu vodu, jel tako? I to važi za samo za sutra. Bukvalno, bukvalno, da. Hvala ti mnogo, pa to. Hvala, ajde, ćao, ćao. 011-3087-646, tamo još jedan, pa idemo na kratku pauzu. Halo, halo. Pozdrav. Pozdrav, koji se nama? Čujemo se. Ćao, ćao, Milan je ovdje, ali me čujete dobro, pošto sam iz kola, ne znam kako ovaj Bluetooth. Sjajno, čujemo, Milane. Jeste mi dobro vas dvojica, prvo da vas pitam to. E, hvala. Brate, konačno neko nas da pita, jesmo, brate, mnogo ti hvala, brate. Koliko nam malo treba. Drugi put. Koliko smo jadni, majke. Kad si pitao malo pre, ne znam koga, kao ovaj, koga ti najčešće lažeš, prvo što mi je palo na pamet, ono, lažem sebe da mogu bez tebe. Da. Ali ajde, nećemo nije u tom fazonu. Druže, audicija za Zvezde Grande na drugom kanalu, da znaš. Da. Dobro, ajde, šalim ne moraš se. Odmah tako grubo, čoveče, malo, ipak da se malo razveselimo. Šali se, evo, dobio si besplatno emitovanje na Hitu, eto, šta hoćeš. Super, druže, može. E ovako, što se tiče laži, mogu da potvrdim za majstore definitivno, pošto s njima apsolutno sada imam iskustva jer sam u građevinskim radovima. Daj da čujemo, to je jedna daj. Stvar. Da, a druga stvar što se tiče konkretno mene i onoga šta ja lažem sebe, obzirom da imam dvoje relativno, da kažem, male dece, jeste da ću da uzmem i da jednu noć zaspim pre 12 sati. A važi, brate. Ali pazi, ti to izgovoriš, a znaš da je nemoguće, brate. Apsolutno, ali znaš kako, trudim se da verujem svaki put da će biti moguće, ali uvek nađem milijardu ove razloga zbog čega ne mogu da legnem, ili razlozi nađu mene. Da, bit će da je to drugo, bit će da je to... Koliko su ti deca? Četvrti razred i drugi razred. Ma brate, nek su oni živi i zdravi. Relativno mala, nisu baš mala, ali... Vidi, nek su oni živi i zdravi, za nekih 10 godina ćeš ti da legneš u 11 uveče. Hvala Bogu, hvala vam i vi da ste živi i zdravi. Hvala za to. Hvala ti mnogo što se javio. Ajde, uživaj, čujemo se, da, ali to su nekakvi slatki muki kad se deca ne može da slažeš. Ali ima to sa decom, kad dete, na primer, slažeš, to je baš... A ja lažeš svoju decu? Pa ne znam, mislim. Imaš dvoje, priznaj. Trenutno, tako da ne lažem nikada. Nikada nije Stefan taj lik. Nikada. E, još jedan i moramo na pauzu. 011-3087-646. Halo, ko je sa nama? Ponovo je Zoka, zapravo sam da kažem da ja lažem muža. E, kako? Daj, ajde. Lažem mu
tužan za sve što sam kupila da košta 10 puta manje. Jao, jeste. To sve mi žene radimo. Da, jeste. Sve je bilo na akciji, sve je bilo. Jeste. E, ali znaš što je fora? Što nekada se toliko opustite da, ne znam, donese nove čizme i kao, vidiš, sam platila kao... Da, ja to stalno radim. Kao 1000 dinara, što lažeš, bre, 10 čizme za 1000 dinara. Bilo uz novine. Jeste. Da. Hvala ti. Jedne kukiš, druge gratis. Da, jeste. Samo da te muž ne navata na moju foru, pošto ja sam onda spreman da ti dajem 1000 dinara i kažem, top ljubav, idi sad kupi i meni. Da. Hvala ti mnogo. Ćao. Ajde, ćao. Ovaj, ništa, hoćemo malo na muziku. Može.